je to? Sat. Gde je sat? Evo. Evo ga sat. Spava. Tu se spava. Šta je to? Begledat. Je li to krevet? Da. Da. A šta je to? Lijepi gleda. To je mašina za pranje veša. A tu? Šta se to peče? Pika. Pile. Ovo. Šta je to? To hleb? Da. Hleb. Ovo. To je veš. Aš. Veš. Evo. A recite meni, Vera, gde je kuca? Evo. Tu je kuca. A maca? Gde je maca? Pokaži meni gde je maca. Tu je maca. A gde je bata? Ne opadu. Kako nema? Evo. Evo ga bata. Šta radi bata? Nam dođe. Njam, njam, ručka. To seka. To je seka. Tata. Seka. Ovo pikaju. Da, a šta je ovde? Lapka. Šerpa. Lepa. Šerpa. Ovo pegle. A šta je ovo? Vidi prozor. Uća. Kuca. Šta radi kuca? Dole pade uče. Ima loptu, igra se sa loptom. A gde je cveće? Ne je te. Gde je cveće, Vera? Nam. To seka ručka njam njam. A evo vidi, Vera, ovde je cveće. Vidiš? Nam. Da, to seka ručka njam njam. Ona jede. Da. A pokaži ti meni, čekaj, šta imamo ovde? Evo su čaše. Lope uče pište. Lope uče. Šta je to? Lope uče. Evo su čarape. Vlače. A gde su kolači? Ne utači. Gde su kolači? Evo su. Ovo vidim. Rerna. Evo idi. Jada. Da, pile. Ovo A divan dan, to je torta. čota pište. Da, to je torta. A ovde? Tebi. Urnem. Jesu ovo jaja? Jaje. Jaja. A gde ručkaju kuca i maca? Noe. Tu su njihovi tanjirići. Pismo nambu. Bravo, Vera. A gde je sat? Gde je sat ovde? Evo ga ovde. Tač. Evo ga sat. A šta je ovo? Ovo česma. Tu ide voda oko ššš. Sve. Ššš. Jeste. A šta je ovo? Beka dođeo. Ili, Vera, a gde je televizor? Koje? Gde je televizor? Pokaži ti meni. Jel ovdje? Evo ga televizor. Vidu. A ovo? Daljinac. Vida. A ovdje? Gde je ovdje televizor? Aue. Bravo, Vera. A gde je ovdje kuca? Evo, pegu pao. Kuca. Kako kaže kuca? Au. Av. A maca? Gde je maca? Gde je? Evo. Evo je. A kako kaže maca? Au. Mjau. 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 Ovo paško buećuje. Šta je to? Paš buećuje. Ovo je lopta. Tvača. Lopta. Ovo je bueću. To je vunica. Ovo je Wow.
ti meni pričaš? A reci ti meni, gde je ovde cveće? Češ da pričamo još? Hoćeš da pričaš? Ne? Dobro, dosta.